se već raspričale. Ali ono što imam da najavim jeste to da je njen život savršen scenario za film. Sigurna sam da o njoj znate apsolutno sve, jer otkako se pojavila na javnoj sceni sa svojom publikom, to jest vama, deli i dobro i zlo. A bilo je mnogo teških trenutaka. Za one lepe je morala i tekako da se izbori. E sad, ova emisija će biti totalno drugačija od svih do sada zbog toga što od muzičke zvezde želim da čujem ono što nikada do sada nije pričala. Znam da će otvoriti dušu, a masku na licu nikada nije nosila. U sceniranju je Rada Manojlović. Ljiljo, kakva najava. Da, mislim da je realno. Kakva najava. Hoću ovakvu najavu. Da. Kad si rekla na početku scenariju za film, za horror film, da. Naravno, zašto za horror? Horror sa komedije, sa momentima... Sa primesama. Primese tragi komedije. Da, mnogo toga je bilo. Ja te znam, sad razmišljam. Ajde da kažem od početka, od samog početka tvoje karijere, tako je. Mnogo toga je bilo. Ne znam od čega bih krenula kada si ti u pitanju. Kraj je baš onako, da krenemo od kraja. Jer je kraj zakomplikovao bukvalno sve što je iole nekako teklo nekim svojim tokom. Na kraju se ispostavio potpuni obrt, znaš, ono, misterija, gde na kraju ne znaš ko je krivac i saznaješ hiljadu nekih drugih stvari. Da, mnogo toga je bilo. Bilo bi dosadno možda da je sve bilo kako treba. Pa, realna priča. To je život, kažu. Jo, jeste. E sad, ono što tvoj život čini specifičnim jeste to što si ti neko ko nema masku na licu. Što si ti neko ko je tako prirodan. Žena, pevačica iz naroda. Neko koga ljudi vole, prepoznaju, cene, poštuju. Baš zato što si takva kakva jesi. I sa ličnostima kao što si ti je najteže raditi intervju, jer tebe šta god da pitam ti iskreno kažeš. Bilo dobro ili loš. Rado, da li postoji nešto u tvom životu o čemu nisi govorila za medije? Je li ima nešto, neki trenutak, nešto što nisi podelila sa svojim poštovaocima, sa ljudima koji te vole, sa fanovima? Ti to radiš i na društvenim mrežama, dakle i na Twitteru si veoma aktivna i britka, tamo te najviše vole, i da se svađaš, umeš, i da kažeš lepe reči, i da se boriš za ljudska prava. Sve živo. Da, da, da. Ali evo, ja sam napravila jedan mali uvod, prepuštam tebi palicu. Pa jesi, sad odakle bih počela, ovo je stvarno jedno tematsko, kako da kažem, posebna tema, posebno pitanje. Znaš kako, meni kad predaš palicu i kad me pustiš samu, ja ne znam šta bih ti rekla, ali često se desi da me novinari pitaju nešto potpuno neočekivano i kažem, wow, kako me to niko do sad nije pitao, a ja o tom imam toliko toga da kažem, na primer, znaš. Ali sada kad bi trebalo da načnem neku temu koja nije načeta, ja stvarno ne mogu da se setim, jer toliko, kao što ti kažeš, delimo nekako i s ovim mrežama i s tim, ja sam svuda aktivna, mislim. I na Instagramu. I sve pratiš. I sve pratim i sve znam, znači. U sve si upućena. U sve sam upućena, u apsolutno sva svetska dešavanja. I domaća, naročito. Naročito domaća. Sve bih prokomentarisala, ali u poslednje vreme malo sam se povukla sa iskreno sa Twittera i sa komentarima, zato što nekako neke stvari bolje da zadržim za sebe i nije naš narod navikao baš onako da izneseš neko mišljenje koje se ne poklapa sa njihovim, a ja, pardon, možda trenutno nisam baš nešto spremna za objašnjavanje, prepiranje, ubeđivanje, mislim, generalno i nisam neka osoba koja se ubeđuje, ja ti to iznesem i to ti je. Znači, to što ja napišem, i to kažem na Twitteru, ovo što ja napišem, ja to ne pišem da biste se vi sa mnom objašnjavali, raspravljali ili me ubeđivali. To je tako. Ne možete da me ubedite i da sam mislim, ja, mislim, ne pričam da biste raspravljala sa vama. Ja, to je moj formiran stav, imam 38 godina i samo sam iznala svoj stav. Ali često te citiraju na društvenim mrežama. Da. Iz emisija. I kako su popularni na TikToku, na Instagramu i na svim ostalim platformama. Pa kad tako nešto odvalim. Ali neko mora da me nešto, nešto navede, da me nešto pita. Jer ja sam Boga sama... Boga mi će večeras i tekako. Navedi me, Ljiljo, slobodno, ti me uvek navedeš na tanak led. I onda ja tu se uvek isprosipam. Ali hoću da ti kažem, sigurno da ima nešto što nisam možda ispričala. Evo, 100%, sad ću te pitati onako najsmeji. Ali možda me ti negde osjetiš. Da li si srećna kao žena? Gde je to najteže od nas?
Pa čekaj. Gde si me našla, brate? Ovako, kada pogledaš svoj život, kada razmišljaš o tome šta si uradila, šta si postigla, mnogo toga je bilo, podvučeš crtu, eto, to te niko nije pitao. Veruj mi, gledala sam apsolutno svaki tvoj intervju. Nijednom te nijedan novinar nije pitao da li si zaista srećna. Pa, nije, znaš, nije me niko to pitao. Se vidi na meni kao da sam uopšte u rasulu. Ne znam je li odgovor na to pitanje. Ali te suze u očima? Nisu to suze, to ja nisam se naspavala, pa to sam sipala ove veštačke kapi da mi iščiste oči koje su crvene. Moje beonjače su crvenjače, razumeš, one više nisu bele. Šalim se. Ma nema tu suza. Zasuzi ponekada na neku tešku životnu priču, neku tešku pogodete, temu. Pogode te ljudske sudbine. Da, naravno. Da, ali onako nekako nad svojom sudbinom najmanje, najmanje plaća trebalo bi najviše. Vidi, neko bi se na mom mestu. Jer je bilo toliko, toliko lepih trenutaka, toliko sreće, a toliko s druge strane promašaja i pogrešnih odluka, pogrešnih investicija, bačenih para, bačenih godina. Mislim, kako ti kažem, sve mi je Bog dao, s jedne strane, ono, da kažemo, pričam u karijeri, a to i porodica mi je živa, osim, naravno, neću da sad, vjerojatno možda ćeš mi podsjetiti kroz emisiju, možda ćemo načeti temu majke i tako dalje, ali generalno su mi svi drugi, eto, tata je zdrav, živ, 72 godine, hvala Bogu, gura, sestra mi je tu sad uz mene, brat, znaš, onako, imam tu neku bazu i tu mi je lepo, fanovi, publika, nastupi, karijera, pesme, sve ide. A s druge strane, logistika, logistika, tehnička podrška, odluke, odluke, nikad gore. Znači, to je jedan kontrast gde je onako, da je to bilo kako treba, da je tu moju karijeru i moj uspeh sa pesmama pratio neko ko mi stvarno želi dobro i moj veliki uspeh. Ja bih odavno imala ono što me stalno pitaju tvoje kolege, kada ćeš solistički koncert, kada ćeš ovo, kada ćeš Sava centar. Sve to trebalo ja da radim još pre 10 godina. Kad sam ređala iz godine u godinu, nikada više, 10 ispod nule, drma, drma, ljulja, meše mala, alkotest, marakana, bolje ona nego ja. Svake godine sam imala hit, ne znam, Metropola, šta god je bilo. Tada je to trebalo da se odradi. Jedan solistički dobar koncert. Nisam, vidi, sad ću reći, ja se vodim negde Šabanom, znaš, Šaulićem, koji je prvi koncert, gledam kako sam slatka. A, pa slatka. Da, jes. Slatka, glupa, gledam baš onako jedan pogled, naivan, glup. Nadam se da više nisam ovakva. A zašto to misliš? Zašto misliš? Zato što sam ovde bila mnogo glupa, da. A tad, u ovoj haljini kad si se slikala? Možda su slična neka boja. Ne, te boje moram promeniš. Nemoj, ovo je svetlo plavo. Čekaj, stani da raščivijamo to. Mnogo dobar, zato što je mnogo dobrota. To glupo je mnogo žestoko. Pa nije žestoko. Grubo zvuči, ali istinito, Ljiljo. Ja sam prema sebi surovo iskrena. Drugima možda ne kažem, a sebi sve saspem u lice. Jako sam stroga prema sebi. I moram sebe da ošamarim pravim rečima. Ne mogu da kažem naivna, nješa, nja, nja, nja. Nja, nja. Glupa si, išamare se, dotakla si dno, lupila si glavom. Znači, ono, ja moram tako, žestoko, da bi nešto kvrcnula i da bi promenila. Rado, vidi, ko je crno dno? Ti si na vrhu. Imaš dobre hitove, savršene hite. Izgledaš tako kako izgledaš. Jedna si od najpoželjnijih žena, tražena. Sve ti je savršeno. Kad si dotakla dno? U kojim trenucima? Šta je to bilo? Šta se desilo? Pa eto, Ljiljo, ajde da kažemo, neke finansijske stvari, finansijski moment moje karijere, ne žalim za time. Ja kažem, ja da volim pare, ja bi ih imala. Znači, da ja žalim za... Ja sam zaista samo pevala. Onda sad razmišljam, eto, ova slika, vidiš kako je to jedan pogled koji... Kako sam baš ovu sliku odabrao smo kako treba. Da, da, da. Zato što je to, daj samo da pevam. I ja sam ti uvijek bila taj tip... Mada sam i sada, ali sad imam sestru, kažem opet, pa to u jednoj kući ne može niko da mi van mog znanja neke stvari radi. Mene je samo uvek zanimalo pevanje i da uveselim narod. I onda jako mi je žao što osobe koje su bile u mom najbližem okruženju, moje desne ruke su to zloupotrebile. Videle su da ja ne hajem i ne pitam za koliko pevam, ni ne brojim. Kad mi se nešto da i delim tako šakom. Ja sam nedavno radila temu. Evo, iskreno ću reći. Radila sam temu i saznala sam, ajde da kažem, da sam ti jedna od najplaćenijih pevačica.
Da si ti i najtraženije. M u Bugarskoj, M u Crnoj Gori, M u Hrvatskoj te obožavaju već godinama unazad. Godinama unazad. I reci mi, od čega zavise ti honorari? Kako ti... Kako to izgleda? To zavisi od mnogo stvari. Mislim, ja sam veoma fleksibilna, eto sad kažem. Moji bivši poslovni saradnici nisu bili. Ali ja jesam i od kad je sestra tu, rekla sam i Maki, ja hoću da radim sve. Znači, honorar konkretno zavisi od toga da li... Ja obavezno pitam koliko ljudi prima diskoteka. Znači, ti ne možeš isto da naplatiš čoveku koji prima 200 ljudi i koji prima 1000 ljudi. Mislim, nije logično, nije realno. Možeš da kažeš istu cenu ako ne želiš da radiš u tom klubu od 200 ljudi. Jer je logično, taj čovjek neće moći da te plati. Ti možeš da držiš neku cenu koja je kao univerzalna za sve, onda ćeš raditi samo te najveće klubove i najveće gradove. Ali, ja želim da me vidi i čovjek u Surdulici i tamo negde gde nema tog nekog velelepnog, je li tako, hrama zabave, kako mi to zovemo, velelepne diskoteke, ogromno. Ima neko manje mesto, 200 ljudi, 200 ljudi. Pa mene, ti ljudi će platiti kartu da mene vide. Meni znači 50 ljudi, 200 ljudi isto kao 25.000 ljudi na trgu. Tako da ja imam taj sklop i rekla sam sestri, čak smo u jednom momentu, evo ti sad baš jedan primjer, skoro je zvao Dekica jedan. Ja se tako sažalim obavezno na te stvari. Da je glasao za mene u takmičenju, bla, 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 nebitno. Sad to meni vraća neke lepe, naravno, uspomene. I unuk mu se ženi. I kao rada, mi volimo radu, samo rada da dođe. Ja sam taj datum bila zauzeta. I sestra mu je rekla neku cenu, jao, ćerko, to je mnogo. Sad, mislim, ja pretpostavljam ljudi u Srbiji malo teže žive, sve to. Ja kažem, Maki, tad nisam znala da je Sokopanje. Pita ga, je rekao, gde je? Ako nam je usput, a mi smo tad, nažalost, negde daleko u Bosni, ja ću svratiti pola sata za džabe ćemo odvojati. Stvarno? Da. Zato što jednostavno, mislim, pola sata, pojavit ću se na 5 pesama, njima znači da se ja pojavim, usput da prođem, ali posle smo saznali da je Soko Banje, to mi nikako nije, ja sam negde baš daleko, čini mi se Prijedor, Bihać, nemam pojma, negde u Bosni daleko tog dana i nije mi bilo usput. Ali, kažem ti, ja sam taj tip. E, ali to, da sam htjela da te pitam. Naravno, ti bi shvatila i za džabe. Shvatila bi za džabe. E sad, zašto je vama, pevačima, potreban menadžer? Zašto vi ne vodite svoje karijere? Zašto vi ne ugovarate nastupe? Zašto vi ne vodite sve to? Dakle, to me interesuje, jer uglavnom svi pevači imaju menadžere, PR, portparole. Ne znam kako je to u vašem poslu. Zbog čega je potrebno vama, ajde da kažem, ta desna ruka leviđa? Pa evo, sad ću ti reći, da. Desna ruka, ovo je još 5 ruku, brate, koje sklanjaju na 100 strana. Meni lično, ja pričam iz svog iskustva, ja se ne javljam na telefon, mislim, to znaš, ja se javljam samo bukvalno te ljudima sa kojima ja sarađujem i koji su mi upisani. Da bi se ti, evo, gledam po sestri svojoj, njoj ceo dan zvoni telefon, njoj ceo dan priča. Ja to, na primjer, ne bih mogla da koordinišem, ne bih mogla da se odmorim, ne bih mogla da se javim, ne bih mogla da se objašnjavam, jer to traje sad. Pa imaš ljudi koji nisu baš iz ovog posla, pa sestra kaže dva bloka po 45 minuta, kaže, a šta je to blok? Neću, mislim, sad ona, znate, to je program, toliko vremenski traje. Mislim, to stvarno ide nekad baš onako u sitna treca, što bi rekao naš narod. Da, da se sve precizira. Majke mi, to je takvo preciziranje. Ja sam onako, od kad sa sestrom radim, preuzela sam hotele i kako se zove, aviokarte. I to je isto, ne mogu ti objasnim, naporno, nas je četvoro, uvek putuje nas četvoro. Treba da uklopimo u kom smo, gde smo pre toga, da stignem na taj avion, da se naspam, da se odmorim, da tu budu i neke karte koje me to opet i dogodimo. Jer kažem, ok, plaćaju gazde, ali neću ostati tebi da kažem 2000 evra avio kart, ako mogu da je nađem za 500 evra. Lupila sam, ne znam. Nisam taj tip, neću da sad ono, ni na kome se iživljavam i nekom da znam dušu. Tako da, to sve treba, to je stvarno... Obavezno, nekad gledam, verujem, a pogotovo toliko mnogo radim, mislim, hvala Bogu, gledam koji datum ja kucam tamo. Koji datum, za koji grad. Rekao, Bože, i onda sam promašila sad skoro. Uzela sam hotel u baru, a pevam u Ulcinju. Znaš, totalno sam se odlepila. Rekao, ja, čekajte. Da li saš gde se budiš, gde spavaš? Nemo više zapričkivate. Rekao, čekaj da vidim ovaj booking za ovaj hotel, otkazuj meni. Znaš, ne možeš da radiš, to je stvarno... Mogu da gledaš, oslepila sam. Tako da treba neko ko će to da koordiniše. Ok, naravno, ali sestra mene sve pita na kraju, ko ćeš to, ona mi prenese. Kako se slažete inače? Super. Nekad vadimo oči, ali super. A kad vadite oči u kojim slučajima? Joj, pa ne znam.
Ne znam, ali ima tih slučajeva, Ljiljo, kako nema? A čekaj, ali ima neke ona, kako to ide? Ima neke beneficije što radi za tebe? Ima veću platu, kako to ide sad? Mogu da ti kažem, ona sve, mene kažnjava parama. Aha, kako? Kako je stroga, brate. Ja kažem, Maki, čekaj bar da se skućim, da kupim neki stančić, mislim, bar od kad radim s tobom mogu nešto da kupim. Ne, nešto sam je iznervirala. Šta sam joj rekla? I zakinula ti je. Ona se, da, kaže, ne, sad mi više nije procenat toliki, sad je toliki. Aha, opa. Reku, Maki, nisam znala da smo na vi, brate, ali ne, ona je takva s njom. Kaže ona, da si tako radila odavno i da ona svakoga ko pogreši, kaže, nema parama. A ja to onako... Samo udariš po džepu i to nije rešen problem. Ja ne mogu. I ona reši problem, veruj mi. Evo sad ja... Zato sam ja nju izvala da bi te probudila na vreme. Zašto toliko kasniš? Ona... Molim te da raščivijamo jednom za sva vremena. Pa ne spavam noću, imam veliki problem. Aha, zašto? Da. Pa jako mi je lepo u životu. Ima ljudi u muke, mani me, molim te. Čekaj, već, radiš noću? Znam dobro da nemaš dečka. Ne mogu da spavam, imam taj problem i onda lepša mi je nekako noć. Mnogo sam se navikla na noć, mnogo sam se navikla na mir koji mi daje noć. Onda se svađaš po Twitteru. Da, onda od to zaludnosti se raspravim po Twitteru, dignu mi pritisak do 6 ujutru i onda ne mogu da zaspim i onda ne mogu da stignem na život. Da. Da završiš ove redovne obaveze. Mogu, recimo, ja sestri kažem, e da, oko čega se sad možeš? To si zakazala u 3. Što je emisija u 3? Ona kaže, pa ljudi, tad snimaju, nemaju studiju. Rekla sam ti posle 6. Mislim, ja i to posle 6 zakaznim, ali tad nekako se probudim jer sam otečena, jer sam ono ne ispala. Ne, savršena si, sad izgledaš savršeno. Naše kamere su perfekte. Zato što vi ovde lepo peglate, pa budem lepa. Jo Bože. Što ti kažem nešto, putujem ja za Frankfurt ili već ne znam koji je evropski grad, nije ni važno. I zamalo da, odnosno, zakasnila sam na let, ali su me pustili ono, da prođe. Da, i mene tako. I kažu oni, meni taj kopilot, tako se kaže, tako, kaže, ista si ko Rada Manojlović. Tako je ona jednom zakasnila, pa smo sve žive morali da letove da pomerimo zbog nje. Kasnila si možda i pola sata. Znaš kad se to, ako je to taj let? Ne znam koji je, možda nije taj za Frankfurt. Jedan jedini let na koji sam ja zakasnila, a da su me pustili... Mora da ti kažem, to je bio let za Pariz. More suza sam isplakala. Pustili su me, stigla sam, ne znam, u 9:05, avion poleće u 9:20. Znači, to svi znaju koji leta avionom. Tako je, da, mora sat i po vremena baranije. Mislim, sat knap, da knapiraš. Ja stižem riba u 9:09 ujutru, ja to ne mogu da funkcionišem. I tad sam mnogo plakala. I tad su se sažalili svi na mene, jer je bio neki sljedeći red baš onako kasno, a ja moram počnem pevam svadbu tu neku u Parizu romsku koja počinje u 12 kad sletim. Rekao, ako ne poletim sada, ja mogu, sada sam tamo i plačem. I mi kaže, dobro, ne možemo da te gledamo ono kao u idi. A nisam imala kofer da predam, znaš. Rekao, samo mene da puste, ja sam platila, imala sam imala i kartu i sve to, nego kao ajde, znaš. Spavala si se. Da. Ali na tom aerodromu... Ali ja nikad nisam nervozna, ja sam uvek baš onako plačem. Molim, ajde prvo da te pitam, je li ima neki sinonim za ovu fotografiju? U ovoj hali? Malo sam živnula. Ovde? Ovde malo bolje, zato što tu već sam onako shvatila neke stvari. I tu sam malo bolje. Ali ne još uvek mnogo bolje, ali... Ali već si progledala. Već je to drugi izraz. Već nije onako tupav. Već je malo oštrouman. Jel tako? Već se vidi tu jedna britkost i jedna bistrost. Odlučnost. Odlučnost. Da. Jel vidiš? Razlika je. Jeste. Veruj mi. A to ti je ono kad si odlučan. Razlika je. U čemu si najviše grešila kada je privatni život u pitanju? To me zanima. Ajde, poslovni to znam. E sad, privatni život. Gde si najviše grešila? U svim svojim vezama sam istu stvar radila. A to je? Pokušavala sam da budem mama svakome. Mislim, to je sad pitanje za psihologe, psihoterapeute, ali ja sam imala bolesnu potrebu da ugodim mnogo. Mislim, znaš, moraš da ostaviš muškarcu prostora da bude muškarac, a ja to nisam dozvoljavala podsvesno, ne znam da li svesno ili podsvesno, ne, nemoj ti, ja ću. Znaš, klasika, mislim. I naravno, meni sestra kad je tu, koja mi kuva kafe, koja mi donosi hranu u krevet, ja ne moram da ustanem iz kreveta.
sveti. I opustim se i onda krenem ja maki, donesi mi ono. Pusti, sveti je radila partnerima. Ja sam to radila partnerima i ne krivim. Da se ogradim, ja njih ne krivim zato što sam ja pogrešan pristup imala i nisam ih pustila da u kraja, da oni nose jedan deo, da kažemo, naše veze, odgovornosti, to te muške ličnosti, muške strane, jer sve sediti, ja ću... Pa nije palo, ja sam uzela na sebe, nehotice. Otela sam im iz ruke. Znači, bukvalno, i to sam radila u svakoj vezi i to sam rekla jednoj tvojoj koleginici, da je lepo moj pokojni deda meni rekao: čerko, ako ni ovaj ne valja, onda je do tebe. Bio deda upravo 87 godina imao. Izvini, molim te, nekad treba poslušati starije ljude, oni znaju, jer ja od svakog, oni su svi različiti bili, moji momci. Svi su totalno različiti. Ja sam svega napravila isto. Isto. Isto, znaš što je meni interesantno kada je veza tvoja i Milanova u pitanju? Ajde prvo da te to, ajde da raščivijamo nešto. Šta tu da se raščivijamo? Da li se sećaš i da li si čitala, bilo je tu raznih spekulacija oko toga. Da ste vas dvoje, zapravo da vas dvoje uopšte niste ni bili u vezi. Pa da, to je prva i osnovna spekulacija. E, tako je. Postulat, da kažemo, od toga svi polaze. I da si ti zapravo bila Milanu paravan. E, znaš šta, ja sam bila toliko ljuta kad me to pitaju. Znam, znam gde si, ali ajde da raščivijemo taj deo priče. Da, moram ovako da zakačim bubicu i pobegne mi uvek. Vidi, ja sam ranije jako besnila na to pitanje kad smo mi bili zajedno, da sam čak prekidala intervjue, demonstrativno se okretala. I odmah napuštaš, naljutiš se. Ne mogu da podnesem, zato što šta... Meni za neke stvari nema pravdanja. Za neke stvari nemam potrebu da... Sad je prošlo, pa kao možeš da sublimiraš. Odavde mogu do nekle da razumem. Vidiš se lepa slika, čekaj, od Dragana. E, jeste. Sada nam nisu ovde prikazali do veliko Draganu. E, da, na novogodišnjem. Ona obožava i mene i Milana. Da. Milana, baš meni je on super. Ma on je lik, on je čovek, zvezda, mislim, on je baš onako lik, misteriozan, zanimljiv, sve što treba za estradu. Kako je bio tad u tokom vašem? Je li isti kao sad? Isti je bio. Ali to baš hoću ti kažem, ljude je to, ja mislim da je ljudima bilo jako čudno što sam ja bila toliko ekstrovertna i toliko, džabu, sve idemo, traktor vozimo, hranimo kokoške. Mnogo sam prikazivala sebe u tom nekom narodskom, da kažem, smislu, kao žena iz... Što si sama rekla? Ti tu jesi. Žena iz naroda. Ja sebe ne zovem narodna pevačica, nego narodska pevačica. Narod. Luče iz Četereža. Luče iz Četereža, da. I onda je on... On je uvek ludeo. Sećam se, on je, znaš, uvek držao taj neki... Nemoj to, da se ne zna to, da se krije to. Da, on je bio malo... Tako, on je bio mističan. Mističan, tako. Jeste. I to je ljudima bilo, čini mi se, nespojivo. Samim tim što je on, mogu ti kažem, dobro, od samog starta kod nas su postojale predrasude zbog njegove boje kose, zbog njegovog stila, načina oblačenja i tega. Svega, prozivali su ga kako su ga prozivali i iz tog razloga nisu mogli da ga povežu sa mnom koja sam kao, znaš, tad važila za fatalnu kao neku žensku. Da, opasnica. I onda ispalo da si ti njemu paravan. Da. A veruj mi, ja sam to mnogo puta govorila, ja sam se uz njega osjećala... baš onako kako treba. On je meni i tad bio sve. I sa njim sam zamišljala. Ja sam mislila da će to biti do kraja života. Bila sam 100% bila sigurna. Koliko si ga voljela? I on mene i ja njega. Mnogo smo se mi voljeli. 5 godina smo mi bili u vezi, živjeli zajedno, 24/7. Tako da, ali nekako... Ne mogu da kažem ni da je on kriv, ni da sam ja kriva. Se sjećaš to vašeg raskida? Da. Kako izgledalo to? Da. Pa... Nikad o tome nisam užasno. Pisala. Užasno izgledalo. Toliko užasno da ne znam i dalje trebalo da dođe do njega. A šta se desilo? Pa, kako da ti kažem... Mislim da smo se previše... Nismo se mi nikada ni udaljili. Mi smo do posljednjeg dana živjeli zajedno i sve je bilo super, ali nekako ja sam valjda tim svojim ponašanjem i uljuljkivanjem napravila od njega, neću reći dete, nego kao eto da sam u ja majke. Možda sam ja izgubila neki osjećaj muškarca. Otko znam, znaš, kao žensko-muški, ne znam ni ja kako to da definišem i kako to da kažem. Ali se desilo to da sam se ja
Zaljubila u drugog. Dok si bila sa Milanom? Pa da, ali ja nisam ni znala da je moje srce slobodno za drugog. Aha. Nisam... Si ga prevarila? Ne, pa na kraju, kad sam ja počela da razmišljam o drugome, meni je bilo krivo. Ja stala da se ubijem. Da, jako mi je bilo teško, jer su se u meni borila se ta neka strast koja se kao probudila i nešto briga. Što ja imam, krivica. Što znam da je... Ne, nije krivica, nego što znam da neću imati sa drugim. Aha. Jer, tako, a drugi je momir bio. Da, i nisam ni imala. Znaš, ja sam znala šta će da bude. Sa momirom. Da, da, pa ne može niko, da, ne može sa pevačicom da bude svako. Mislim, to je tačno. Kako ti kažem, naš posao nije baš idealan. Ne bih ni ja sam u sebe trpela. Ja da sam možda muško, ne bih neke stvari mogla da podnesem. Otkud znam? Ali zato je Milan za mene u tom smislu bio idealan, jer on meni nije mi lomio krila. On je meni davao motiv, on je mene usmeravao. I što se tiče staninga, što se tiče pesama. Mi smo uvek na prvu znali, ja se sećam kao juče, kad smo preslušavali pesme, on je meni stvarno želeo najbolje i uvek je bio, jako je bio kritičan. Kakav je prema sebi bio? On je za mali nokat je bio, znači da ti mozak probije. Tako je i meni želeo najbolje. I znala sam da imam tu negde podršku i taj vetor leđa i neku kritičku ono misao, još ono dve glave pametnije od jedne, znaš. Ali nekoga ko te stvarno gura, a ko nije u fazonu, znaš što si obukla baš tako kratku suknju. Ne, nego treba da se vidi to, vidi kakva je, vidi kako je zgodna. Znaš, uvijek je tako Milan pričao o meni. O, imala si podršku. I onda sam imala sa te strane jedan potpuno otvoren prostor pevačica, kao pevačica i kao neko ko znaš, nećeš imati problem ako si, ne znam, u kupaćem snimio spot. Ne kažem da sam imala sa drugima problem, ali nije ni da nisam, znaš, što to mora baš toliko. Ja s Milanom nisam imala uopšte zamaranje oko naslova. Jer on je bio taj fazon i bio je u tom poslu. Znao je šta će novinari napisati iz jednog mog razgovora s nekim muškarcem, da će to biti moj novi udvarač, dečko ili šta god. On se nije tangirao oko toga i meni je to bio mir jedan u četiri zida. Ali ipak se desilo to da si se zaljubila pa u drugu. Je, da, ali nisam htjela to. Nisam htjela, bio jako uporan. Jako uporan dok ja nisam možda negdje shvatila kao žena da eto kao meni se neko sviđa fizički, ali opet ti kažem... Ali je Milan, ajde da kažem, otkrio to, provalio da se nešto dešava tu? Jeste. I? Jeste, mislim da je čak me tad... Da, i nekako, znam da je imao slike neke. Aha, neko mu je javio. Mhm. Da, neko mu je javio. Ali, ne slike neke, sačuvaj Bože. Da, nego vas dove zajedno sedete. Ne, mog auta parkiranog tamo negde. Aha. Tako da sam ja mislila da nema šanse. Ali, verovatno, po mom ponašanju, znaš, ja sam stvarno osoba koja ne može neke stvari da krije. Pa ne možeš, Rado. Ja kad se ohladim, ja se ohladim i ne krijem ni za javnost, a kamo li u vezu? Ja sam toliko... Toliko sam očigledna kad promenim ponašanje, znaš, jednostavno nešto nije u redu, videlo se. I mnogo mi je krivo što sam dozvolila nekim strastima da prevlade. Opet kažem, ne mogu da se kajem, svako je meni doneo nešto u život, neko iskustvo, nešto sam naučila iz svake veze. Opet, ja sam i posle Momira sa Haricom jako dugo bila i imali smo prelepe trenutke. Opet kažem, sve se dešavalo sa nekim... Evo ga, gospodin Momir Gajić. Ali beše Gajić? Jest. Da. Jest. Ali vidi se da si srećna bila uz njega. Jesam. Znaš, ne može taj osmeh baš da bude tako, mislim, ovako izražajan. Jesam. Kažem ti, svaki moj muškarac, znači svako sa kim sam ja bila, je dao meni nešto lepo i nisam džabe ono da kaže, evo, pogledaj. A šta je Momir mislio o Milanu? Pa ne mogu ja ti kažem. Neću zbog njega. Neću zbog njega. Što ima veze, to je prosto. Nemam više nikakav kontakt sa njim. Tako da ne bih ga nešto sad njegovo... Znaš, ne osjećam se slobodnom da iznesem neko njegovo mišljenje. A Milan o njemu? Pa nije ni razmišljao. Vidiš, Milan je jako, jako, jako... Mudar. I jako sam uveren. Aha. On ne razmišljao što o drugima. I on nije ljubomoran ni na koga. I on nema sujetu. On nekako zna da je poseban. I ja sam uvijek insistirala, čak i tada kada sam ga povredila,
realno, jer sam ja ta koja je otišla iz te veze, koja je povukla, da kažem, u nogu i krenula drugim putem. Ja sam znala nekako da ja neću imati tu povezanost mentalnu i duhovnu ni sa kim kao sa njim. I ja sam žudila i trudila se da održim kontakt sa njim. Aha, da, znači, on nije sedela htjela. Si na dve stolice? Ne. Ja, ne, kontakt drugarski znao, onda sam ja sa drugim već. Znači, nisi imala kontakt sa Milanom dok si bila sa Momirom? Ma kako nisam, naravno da se ja sve vreme imam kontakt sa njim. Aha, sve vreme. Momiru je smetalo? Ja sam rekla, ko je sa mnom, on je sa Milanom. To on ide uz mene u paketu. I s mojom sestrom. Mislim, on je neodvojiv. Kome se sviđa, sviđa. On je neodvojiv deo mene i on je moj drug. Sada shvatam, kada je prošlo ovoliko vreme, on je moj drug. On je moj onako, uvek to kažem, da se ne shvati pogrešno, ali srodna duša u nekoj duhovnoj povezanosti. Ne u nekoj muško-ženskoj, nego u duhovnoj povezanosti drug, prijatelj. Prijatelj, znači on je osoba na koju ja mogu da se oslonim, od koje ja mogu da tražim novac, od koje on može da, mislim, neke stvari koje, znaš, ono, jednostavno pravi prijatelj. Od koje ja mogu da tražim saveti, gde znam da će da mi kaže ta pesma jeste za tebe, ta nije. A ne da mi kaže, ili taj styling jeste, a ne, ali ne iz svoje sujete i svojih ljubomornih razloga nemoj to da obučeš ili da, nego baš zbog mene. Ja sad ću te pitati nešto. Ne mogu da se setim. Pitaj me. Zaboravila sam taj deo. Ali negde sam pročitala da si upravo ti ta koja je otplatila Milanov dug prema Grandu. Jo, Ljiljo, nemoj da te da me pitaš. To je izjavio Saša Popović i to su me i Jeste, on je u moje emisiji, je, bravo. Kod tebe je to tako izjavio, je. Da. Eto, viš, on je ekskluzivno to otkrio i, ajde da kažem, to nas je sve iznenadilo. Zaista si ispala Jack. Vidi se koliko si ga i volela i cenila i poštovala i žela da mu pomogneš. Mi smo bili jedno. Znači, ne bih sad ulazila u detalje, ali mi smo bili jedno u svakom smislu. To je mnogo para. To je mnogo, 60.000 eura, ako se sećam. Ne, 50. 50, dobro. Ali prvo nisam ja baš sve i on je jedan deo, ali hoću ti kažem, to je posebna priča. Njegov raskid sa Grandom je bio jako nefer i jako težak za sve nas. I Saši Popović je bilo jako teško i krivo. Da, to i sam rekao. Jeste. I svima nama, nekako sam ja na kraju i pokušavala njih da pomirim, znaš. A, stvarno, jesi? Da. Kako? Pa pokušavala sam Milana da ubedim, jer nekako tada je, sveti se, 2010. godina bila i tada je stvarno Grandi, cijela ta produkcija bila najgledana. Znaš, nije postao druga i tako dalje. Sad već je drugo vreme, ti si na TikToku, možeš da postaneš zvezda ako imaš zanimljiv sadržaj. Znaš, i mediji. Imaš svoj mediji, to je to, ne treba ti niko. Ali tada je Popović stvarno bio ono, monopol i to sve. Pink i tako dalje, sve znaš, jedna televizija ili dve i to je to. Sad već možemo, ono, imamo fore, da kažeš. I ja sam njega pokušavala da ubedim da se nekako izmire, zato što onako i Popović je tu malo imao jedan stav povređenog čoveka koji je bio u fazonu, ok, ako nećeš sa mnom, onda ću te zabraniti. Znaš, ono, nije hteo da ga pusti ni na godinu i po dana Milan je bio zabranjen, nije bio na TV-u, niti je nastupao nigde, znaš. E, onda se Popović, misle da se pokajao zbog toga i onda ga je zvao on da se pomire. A Milan onda nije hteo. Jer ga je pravi... I Milan je, zato što je i Milan njega posmatrao kao figuru tu očinsku i nekog prijatelja, nekog koga gura dalje. A zašto je uopšte moralo dođe do toga? Šta se desilo? Ne mogu ti kažem jer je u to umešana treća osoba. Potpuno ni Popović ni Milan nisu krivi. Da. Neko ih je posađao? Da. Zašto? Koji interes? Pa interes je... Ne mogu ti kažem. Čekaj, daj da saznamo jednom istinu. Ne mogu, mogu ti. Šta se raščivio? Pa mogu ti kažem. Mogu biće kažem, lakše i Popoviću posle sad. Posle emisije, mogu ti kažem. Biće i Popoviću i Milanu lakše. Ne, pa u principu sad oni to znaju. Jel su saznali šta oni treba, vidi, po mom mišljenju oni treba da se pomire, jer oni su ono, što je Popović u svom poslu, unikat i neko ko je to sve... Jeste, nema oko koga toliko godina postoji taj veo da čovjek broj jedan.
Tako je i Milan u svom poslu, koliko god da se ne pojavlja, on nije izdao pesmu, ja ne znam koliko, a meni svaki novinar govori da kad god o Milanu nešto se objavi, da je to najčitanije, da se to mnogo traži. Ja to potvrđujem to, evo sada njegov duhovni život je tema broj jedan. A tema broj jedan, ne kažem, države COVID i Milan Manastir. Da li si upućen? Pa naravno da jesam, ali kažem ti, to je kad je neko intrigantan. On ima ono što treba da ima zvezda. Ima X faktor, jednostavno pojavljivao se ili ne. Čovjek je objavio dve slike na Instagramu za dve godine. Pa daj da vidim nekoga ko da se povuče tako. Koga toliko nema, ima ga. A i da sve bude o njemu najgledane, najčitane. Znaš, tako da stvarno, to je to, meni je ostala ta neka žal zbog toga što oni nisu pomirili, ali nekako Milan je tad bio suviše ponosan i nije hteo da pređe preko toga. Da, mlad je bio. Svi smo ga mi, ubeđivala ga je i mama i njegova sestra od strica i ja. Ali on je bio, ne, ja. Kao on me povredio, ja ne mogu to da pređem preko toga. Tako on je jako... A šta je sa tom trećom osobom što ih je zavadila? Šta je s njom? Pa... Neki interes u toga? Neka je se. Pa... Nekako ta treća osoba nikad nije volela Milana i nije mu bilo važno šta će biti sa njim i njegovim osjećanjima i tako. Mogu to ti kažem posle misle, sam ne mogu, to je baš onako, ne mogu sad da uplićem. Ali dobro, recimo za njegov duhovni život, kako ti to izgleda? Da li si znala možda pre svih nas u kojim putem on ide? Naravno da znam od samog početka, već to godinama traje. Kako si to pozdravila? Pa nisam baš oduševljena, zato što, kako ti kažem, Milan kad nešto radi, on to radi do kraja, a ja mu ne dam da ide do kraja. Znaš, ono, deću čoveče, trebaš mi. Svi se sada pitaju da li će se on zamonašiti, to je glavno. Da, to ja ne sam da otkrijem, Ljiljo. To ja ne sam da otkrijem, zato što je to jednostavno duhovno nešto što... Previše intimno. I jednostavno previše intimna odluka. I nekako čini mi se da su... Izvini, nešto mi je ovo klima me tera da kašljam. Hoćeš malo vodice? Samo ako nije hladna, Ljiki. Ne, nije. Vidiš, ovo meni hladno. To ti je moje grlo, ja se razbolim odmah. Da. Tako da mogu bi nešto toplo ako ti radi neki čaj, neka kafica. Samo malo, zato što krećem da kašljam, to sam ja. Mnogo sam... Eto, zašto se ja razbolim. Znači, meni dune klima, ja krećem da kašljam, da kijem katastrofa. Ali je smanjena. Pa džabe, Ljiljo. Ili ništa, ili... Da, ne mogu. Rada, bela rada. Pogledaj, gde me neko pipne, ostane modrica, on kao, nemoj da pipate, razumeš, to ti je to. To ti je, te rane su ti još od prošle godine, kada si bila u Vrnjačkoj banji, još ti je ostao ožiljak. Tako mi je žao, da. Puna si ožiljaka. Puna sam ožiljaka, Ljiljo, iz polja iznutra. Dobro. E, ali šta je život? Da se vratimo, da se vratimo. Gde smo stali? Aha, ne može, zato što mislim i monasi nisu za to i ovaj... Da se o tome priča u medijima i onako uvek ima naš razgovor sa njima kad se o njemu toliko toga objavljaju. A mediji stvarno malo nekad ne štede. I dosta toga dodaju gdje onako to monasi baš ne vole da čitaju. Ali Milan je interesantan. Oni moraju da se pomire sa tim. Ja sam mu rekla, mislim, ne možeš ti da nestaneš jer se mediji i da te nema kao što te i nema. Ja ne znam kad je on dao intervju, ne znam kad se on nešto objavi ponekad, pokatkad. I to se sad nešto kao po neku sliku objavi. Ali iskreno da ti kažem, više bih voljela da pišem i o tim stvarima i o tome, jer je zaista lepo i poučno, nego o drugim stvarima. Ja mu kažem, budi srećan. Ja sam mu rekla, jer on isto ne voli da se piše o tome. Rekao, budi srećan što je to toliko čitano, jer to s jedne strane znači da ljude zanima i taj duhovni tvoj život. Ti nemaš skandal. Uz to ime se ne pominje ni jedan drugi pevač. Tebi ne treba da, ne znam, da kažeš sad ovo je ovakav, ovo je onaka, da prozoveš nekog pevača da bi se o tebi pisao. Klasične estradne svađe. Ti si ličnost oko koje se nešto dešava nevezano za estradu. Znači nešto čisto, nešto duhovno, nešto lepo, gde u čemu možda neki čitaoci traže i oni neki... Da, neki motiv, neki spas, neku ideju gde bi možda mogli da nađu neki mir. Iskreno, ja sam se oduševila kada sam videla to na društvenim mrežama i ne samo na mrežama, kada sam čula i pročitala. Bilo je nepojmljivo. Zaista mu želim se najlepše u tom smislu. Svi mu želi. To su mnogo pozitivni komentari. Ja čitam često i kažem, budi, pročite komentar. On se iznervira kad se tako nešto napiše. Mu to kao neki mir narušava. Rekao, vidi, mislim, stvarno, treba da budemo zahvalni. I on i ja, jer mogu da ti kažem, čak i o meni sve što se piše, nigde se ne upliče ni jedan drugi kolega. Realno, da. Jer ja nikoga niti pljujem, niti se svađam, niti nekoga omalovažavam da bi ja bila u novinama. O meni se piše samo ono što ja napišem na Twitteru ili recimo nešto sa Milanom ili recimo, eto, sa Harisom. Nešto što je vezano za moj
lični život i u neku ruku mi je to, ajde da kažemo, jesi mi drago, mora da se piše, mora budem iskrena i ne mogu da budem lažno skromna, e, neću da pišete ni o čemu, jer onda to, šta sam ja onda, znaš? Tako je. Šta sam ja onda? Onda nisam... Ovako mi je negde to i neka nagrada i neka satisfakcija da se u meni piše, iako ja ništa ne pričam i iako ja ništa... Ne izazivaš. Ne izazivam i ne dajem, stvarno ne dajem neki... Pogotovo moj emotivni život, vi niste imali... Postala je jedna slika sa Haricom. Ajde sad da kažemo, šta se sad dešao po tvom emotivu? Ništa, crna ljiljo. Ništa? Ništa. Kako? Ništa i to tako treba da bude zato što... Jel imaš odvarače? Samo tako... Imaš? Pa nemam. Ili ja nemam, stvarno. Pa niko meni sad ovako da priđe i kaže, e sad, znaš, i kako da mi, gdje da mi priđe, majke ti na bini? Kako da mi se udvara? A ovako, ko može meni da priđe? Gazda diskoteka, menadžerka mi je sestra, više ni to, znaš, ono, muzičar, šta? Nema. Ne, pa to ja ne, mislim, to su nije odvaranje. Nisi dala nikome priliku? Ne, zato što ja, pa bilo je tu nekih porukica od nekih raznih ljudi sa javne scene, ali ja se tu zahvalim uredno i idem dalje zato što to sam jednom izjavila i ja sam definitivno onaj tip osobe ili. Ja kad se zaljubim, ja sam samo u ljubavi. I to je jako loše za moj posao. Ne mislim na posao na terenu, ja ću da radim, ja sam radnik. Ali ja ne mogu da mislim o novim pesmama, o spotovima. Svako slobodno vreme, svaki trenutak provodim sa njim. I onda ja bolje da nemam nikog dok ne izdam album. Da, sad mi je prilika da konačno snimimo pesme koje me čekaju 100 godina. Pa kad izdam album, Ljiljo, onda će da mi se otvori srce i vreme. I pristup ću dati nekome možda da mi priđe. Šta je sa Harisom? Priđe. Kako se ta veza okučila? Pa ništa. Ja me pitaš. Joj, sećam se šta je bilo. Ja sam bila tad kad je on pobedio. E, sećaš se? Jesi. Jel on je meni u intervjuu rekao da mu je najljepša pevačica Rada Manojlović. I ako bi bio sa nekom pevačicom, bio bi sa Radom Manojlović. Lično meni u Makedoniji kad je bilo finale Zvezda Granda, tada te godine više se i ne sećam ko je. 2016. Sećaš se da sam te zvala i da sam ti to rekla? Jesi. Eto. Nama se dosta toga namestilo, veruj mi. I to je isto bilo neplanski. Tu se umešala Božja ruka. Aha. Znaš zašto? Zato što ja nisam pratila uopšte to takmičenje. Odnosno, tad se takmiče moj Nenad, izvini. I ja uopšte nisam obraćala pažnju na druge takmičare. A moja sestra je pratila to takmičenje. Aha. I ona je rekla, vidi, ima tamo jedan mnogo sladak dečko. Kaže, mislim da je on baš onako za tebe. Ja sad nešto bila van sebe, naravno ništa, niko, na ljubavnom planu, katastrofa, kao i uvek, raskid, užas. I ona kaže, ma on je baš sladak. I on meni skrene pažnju na njega, sestra moja. I ja pogledam tu emisiju, čovječe, stvarno je sladak, ali šta ja sad imam sladak je i to je to. Šta, sad ću da zovem nekog ko je sladak, razumeš? I dešava se ona emisija gde kao mi, starije Zvezde Granda, pevamo duete sa novim Zvezdama Granda. Znaš ono što nas luk spoje? Tako je, sećam se, da. Ja se koji uče sećam. Sad ćeš da vidiš kad mene spoje sa njim. Znala sam da će to tako da bude. Ništa nisam uradila, nikog nisam zvala, nisam ništa onako bacila rovca nekog, prejudicirala, namestila. Zove ti mene Žika. Ljiljo, Žika Jakšić. Ja kao da sam neka veštica tad bila, da li to nešto iz mog sela prešlo na mene od onih baba, te proročanstva, ta neka, da sam počela da vidim, znaš, ono, vidovita. Jer ko sad će da kaže da pevam sa njim duet? A bilo je previše pevača tada, mislim, ne znam koliko njih. Na kraju je bio i moj brat, mogla sam i s njim nešto, ne znaš, moglo tako da bude. I bio je tada i ovaj, pa ne mogu da se setim, ali znam da ih je bilo puno. I mene zove Žika, e, Rajka, znaš, ona emisija završna, ne znam, bla, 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 snima se, poslede finale. Ali kao pred to finale, sad će se i pre i Ceca je pevala sa Slobom Vasićem, svi smo pevali sa nekim. Ja sam pevala i sa Amar Giletom. Pred toga, Meša i Mala i sa kim sam, mislim samo sa im. Znači, bilo je tih emisija i pre. Zove mene Žika i kaže, Rajka, pevaš Meša i Mala, ček da vidim samo ovaj dečkić, znaš kako Žika, iz Bosne. Kad rekao iz Bosne, a bilo ih je pet iz Bosne, kažem, sad će da kaže Haris Berković. Ja znam da će on to da kaže. I kaže, čekaj da vidim kako se zove, čekaj, Berković, Berković, sa Berkovićem pevaš Meša Mala. I meni kao, o, kao, jes, razumeš? Ti se oduševila. Ja sam se oduševila, da sam to kao shvatila kao neki znak. Razumeš?
I onda sam tu malo ja i onako inicirala i ono, znam da je on bio oduševljen i kao čuli se šta ćemo, kako ćemo kod te pesme i tu je krenuo kontakt naš. Jer da je ostalo samo na tome lep dečko, žaba, lep je i Tom Cruise i Brad Pitt i nikom ništa. Tako bi to ostalo, ali eto, spojilo nas je taj duet. A šta vas je razvojilo? Jao, pa... Pa ne znam, evo, sad ću morati da ti kažem iskreno, on nikad nije nešto voleo da ja pričam o nama i o nekim razlozima. Ja iskreno mislim da nikad nisam nešto pričala detaljno. Koliko sam trubila o Milanu i o svemu i o svima. Ovde sam najmanje govorila, najviše smo vremena... Mi smo šest godina živjeli zajedno. U 2016. Ti si sa svakim svojim muškarcem živjela. Takva sam ti ja, čurka. Nema, to kod mene, uhvatim se i ne puštaš. Mislim da do kraja života, umjesto da sam lepo, što kaže Lepa Lukić, se dala u promet. Šalim se. Ne, nego ja tako se zatelebasam, znaš, nema kod mene neobavezno. Sa mnom kad si, to računaju da ti je obavezno. Ja te u to slažem. Znaš, takav sam tip, a možda nije to. Ali ne znam da li je to dobro. Nijednoj vezi nisam... Ti voliš da pripadaš muškarcu i to je to. Ne sad idim i dođi. Ok, ali vidiš, meni se to nije ispostavilo baš najsrećnije, jer možda bih bila, možda bi to bolje prošlo da sam malo pustila neobavezno nešto da krene. Da. Ja sam svaki put, to se znalo, znači, ovako ćemo, živimo zajedno, odmah smo u braku, odmah to nije... Ti si tri braka imala iza sebe. Sećaš kad smo, sećaš li se na aerodromu kada si srela bivše? Gospode, da, ti si tad bila... Ja sam došla. Ne, verovatno. Nikad se više nismo sreli. Nikad se više nismo videli. I tad se sretnem sa... Ja došla tebe da snimim. I sa Momirom ženom i detetom. Tako je. Svi đuture ste bili na gomili. Pa nema, pa to ne bi mogu niko da izreže. To je scenarija. Da li je realno da je ovo ima let sad? De ti, reko, ideš? A znam ti, ja sam dogovorila kao snimamo normalan intervju. Ovako je, tako je. Gledam Milan, gledam Momiru, realno. Između dve vatre. Žena šizi. To ti je moj život. Takve se meni stvari nameštaju. Gde se mi više nikada u životu nismo sreli na istom mestu, a kamoli pred kamerama. A to se desi da bude i kamera i sve. E sad, imamo rubriku Ti pitaš da te naši gledalci pitaju ono što oni žele da znaju. Može. Interesantno su ova pitanja gledalaca. Prvo ide ovako. Ovde, Rado, možeš da gledaš. Kom bivšem dečku bi se vratila? Pod 1, Milanu Stankoviću. Pod 2, Harisu Berkoviću ili Momiru Gajiću. Ali iskreno. Znači, ne sad ono da će to da se desi, nego onako, tvoje srce od njih trojice. Vidi, u emotivnom smislu ne bih se vratila, sad morati budem iskrena, znam kako ti je pitanje, ali ne bih se vratila nikom jer je ono što je emotivno završeno. To je završeno. Jasno. Možda bi pre probala nešto novo. Dobro, to će novo da dođe. Ako to što će da dođe, to je hipotetički. Tako, ne nego recimo da moraš da se vratiš. Kome bi se vratila? Milanu, Harisu ili Momiru? Milan. Milanu. Da. Ali samo hipotetički, jer mi smo, ja i računam da smo mi konstantno nismo ni prekidali tu našu duhovnu vezu. E, ajmo dalje. Da li je bilo trenutak u životu kada si bila gladna? Koji trenuci u tom životu su bili najteži? Pa gladna, baš i nisam. Dok ja bih samo dodala ovde, osim, da kažem, smrti majke. Da, to je bio najteži trenutak. Taj i onaj koji mi je bio, koji me dokusurio i mislim da je bio još teži je gubitak Nane 2020. Jer tad je bila korona i tad nismo ništa radili i tad sam shvatila. Tad sam 4 meseca ležala u krevetu. Da. Ležala sam od juna do oktobra. Ležala u krevetu, sestra mi je donosila hranu, smršala sam nekoliko kilograma, tad sam se javila psihijatru, tad sam izgubila potpuno san, potpuno sve. Tad sam shvatila zapravo da je Nana bila moja veza sa majkom, mamina mama. I to kad je ona otišla, nekako je se završila cela ta priča. Mislim, ostaje meni ujka, mamin rođeni brat, ali Nana je bila nešto... moje, deo mog srca. I onda sam shvatila, Ljiljo, da ja nisam majku odbolovala. Jer sam posle mamine smrti odmah radila. I odmah su me, znaš, ono, posle 9 dana to se sam pevala, stalno pevala, ušla na fakultet, Zvezde Grand, ništa nisam stigla, znači nisam plakala. Jer nisam plakala.
Sećam se, nisam imala vremena. Ne, nisam, ja sam stalno radila i učila. Ja sam bila najbolji žak, najbolji student, sve najbolje. Pevala stalno i ja nisam to otplakala. A to sam shvatila posle Nanine smrti. Znači, 2020. mi je bila jako, jako teška jer me sastavilo sve i tad sam baš bila, nisam ni tad plakala, ali sam bila u jednom, ono, tad sam shvatila šta znači odlazak, šta znači nema. Nešto mi se vratilo sve iz detinjstva. Kako ti objasnim? Sve slike, svi trenuci su mi se sa njenom smrću vratili. Neverovatno. Svi trenuci sa majkom su mi se vratili. Tako da to mogu da ti kažem da to je bio najteži trenutak. A baš nisam bila gladna jer iskreno u selu ne možeš da budeš gladan. E, to je dobro. Hteo ili ne, nađe se uvijek neko jaje, gušije, kokošije, nešto u friču zamrzivaču, neka kokoška se uvijek stavi na panj. Ne možeš da budeš gladan u selu. E, kada si već pomenula, da kažem, tu porodičnu situaciju. Jako mi je bilo emotivno kada sam u nekom intervju pročitala da si bila ljuta na oca što je doveo drugu ženu u kući. Naravno, naravno, mislim. Kako je to sad? Kakva je sad situacija? Divna. Divna. Iako je to sad ponovo još jedna interesantna tema u kojoj se u mom životu može nagađati, jer kao maćeha, pa eto, može da se piše. Bilo je pisanja da se oko kuće raspravljamo o maćeha, ne da hoće da uzme kuću. Imovinu. Imovinu. Znaš, pa mislim, to je, da, da, da. Bilo je tih priča. Ali moram da ti kažem, suza je sada, mislim, već duže vreme deo naše... Već 6-7 godina? Što 6-7 godina? 18 godina. 18? Bože. Od moje? Da, 18 godina. E, pa tu je bio, jedini problem je bio što je po mojom mišljenju tata prerano, prerano uveo drugu ženu u naš život. Ne kažem u njegov, ali opet s druge strane nije imao gde. Nisu oni momak i devojka da se viđaju po kafićem ili su tad po 60 godina, ono, 55 godina. Ali šta ti je to smetalo? Šta te je to bolelo? Ma druga žena, druga osoba u kuhinji. I kako je izgledalo? Druga osoba koja sve radi što je moja mama radila, koja loži vatru, koja kuva ručak na tom šporetu, tu gde je moja mama stajala, koja pere sudove za tom sudoperom. Sve. Sve što je ona dotakla, što je moja mama dirala. Znači, tu je trebala da... Ja sam to u fazonu zauzela njeno mesto. A zapravo nije ona oterala žena, nije kriva zbog bolesti i sve. Ali, znaš... Kako ste rešili tu situaciju, Suze? Vremenom. Suze je... Pa mislim, shvatile smo, uspela je. Ona je ta koja se nama približila. Jednostavno, ona ima dva sina, ona ima decu, ona zna kako je to... I stvarno mogu ti kažem, onako postavila se i ona majčinski. Znala je kako da se postavi prema nama. Bile smo i bila nam je onako, kako ti kažem, i drugarica. Ne može ona da nam bude majka nikada, ali se postavila se prijateljski. Kao roditelj. Roditeljski, prijateljski. I to jednostavno vremenom, znaš, bilo je teško, ja to kažem, prvih godinu dana, najteže nekako bilo. Posle sam ja otišla na fakultet, malo sam i drugačije, to nisam bila stalno kući, nisam stalno to gledala. Pa me malo i prošlo, znaš, prošla ta ljutnja i onda sam počela da se navikavam da mi druga žena otvara vrata. Jednostavno, to nema veze sa njom lično, bilo koja da je tu bila. Najdivnija, najljepša. Kako se zove? Znaš, otvori ti neka druga žena vrata od kuće. Ti vidiš samo svoju mamu tu i onda si besan i ljubomoran i sve ti smeta. Svađala sa svojim ocem oko toga? Sam zamerila? Pa nisam se svađala, ali... Ne, pa nije da nije bilo nekih čarki, ali smo sestra i ja shvatili onako... Da, tata mnogo voli Suzu. I onako, bile su tu neke njegove izjave gde je on ono kao jasno nama stavio do znanja da nemoj da nas tera, da ga teramo da bira. Jer smo nas dve bile kao kokodakale, otrovne strelice. Tražila da izabere ili vi ili ona? Pa ne baš tim rečima, ali znaš, konstantno neki kao pritisak, konstantno neka svađa, konstantno ti nešto smeta. On kaže, decu bre, moj me terete da biram. Mislim, a realno, ja sad kad bih se stavila na njegovo mesto, nas dve, mislim, ono, imamo po 30 godina i sad on koji ima 65, nas će nešto da pita. A mi nismo ni kod kuće. Mi ne živimo u kući. Tako da ga razumijem sa te strane. Znaš, ne je bio nikad, naravno, nego morao je tako da to presreče, da smo malo se šuknule. E, dobro. Ali eto, sve pohvale za Suzu, molim vas, samo da je to. E, bravo, bravo na to. Hvala joj što trpi tato. Tata je jako... I što je tu uz vas.
I što je uz nas? Pa, naravno. U svakom momentu i sve proživjela. Sada ti je fenomenalan čovjek. Ja sam bila nekoliko puta i uvijek me je dočekao sa rakijom. Pozitivan nasmej. On je takav dan danas, evo, pijanči se svaki dan, se prave gulaši, roštilji. Domaćinski, što bi se rekao. Da li ti je žao što su se mnogi obogatili preko tvojih leđa, a da ti ni stan nisi kupila, već si sam novac ulagala u očevu imanje? Ovo je Milan Milošević pitao. On mi je poslao. Odnosno, pitala sam ga, šta bi ti pitao o radu? I evo, to je njegovo pitanje. Jeste. Pa jeste mi žao. Ne mogu da ti kažem da mi nije žao. Mislim, na kraju, ja sam neko ko se sa pogrešnim odlukama bori parolom. Ko zna zašto je to dobro? Da ti nisi uspela da uštediš za jedan stan od, ne znam, 70 kvadrata, 80? Tu negde mi... Uspela sam. Uspela sam. Samo što sam ja, kažem ti, u svakom trenutku kad sam ja skupila neke pare, jeste, jer što sam ja ovako... Naravno da sam čupala. Zašto je ne bi bilo čupava? To je baš dobro. To sam ja. Malo čupavica. To sam ja, a imam češanje koje sam ne mogu da uzem. Prođem dva puta kroz kosu. Ne, lepa si, Rado, nema šta. Da. Jako. Da, to ljude nervira. Stavi tu kosu. I mene nervira zato što je oprana pre dva sata i bit će masno za dva sata. Mene više nervira od vas, verujte mi, što mora da je peren dva puta dnevno. Ljiljo, mogla sam me da uštedim? Mogla sam. Ali kad god sam uštedila, vidiš, ja sam onako bez razmišljanja nekog mnogo, mnogo nekako i davala i ulagala. Namesti se tako, kad god ja uštedim neke pare, neko mi nešto traži na neki zajam gdje ja ne mogu to da odbijem. Stvarno, pozajmljuješ ljudima novac. Da. Ali ti vraćaju, ti ne vraćaju. Prestaću, pa ne vraćaju. Niko ti ne vraćaju. Lako se pozajmljuje, teško se vraćaju. I pozajmljivala i davala. Humanitarno. Mnogo. Otpišeš? To ne. To sam baš onako od srca. Ne mogu. Mislim, ja sam rekla, odavno sam govorila, kad bi bila bogata, radila bi kao Angelina Jolie. Znaš ono što je, šta je biš ona, a mislim da je to sad neka fora, ali znaš, kao, ajde svima daj azil za pse, dom za stare, poklanjava ima hrani, ali ja sam stvarno taj tip. Ja to radim i od ovoga što nemam. Mislim, znam, ja te poznajem. Veruj mi. Tako da... Onako, mnogo, mnogo, mnogo na to dajem i nije mi žao. Znaš, ja gledam šta je to čoveče jedna pesma, a nekome mogu da nešto pomognem. I ja uvek pomognem drugom. Takva sam, ali moraš malo i na sebe da misliš. Na kraju krajeva, Bog je prvo sebi stvorio bradu. Eto ti još jedna poslovica. Ali ko nije za sebe, nije. Znam poslovica, ali ne sprovodim. Da, interesantno, uvek si prepuna si poslovica. Mislim da sediš kući i čitaš poslovice. Pa i da, znaš, malo nekad obnavljam gradivo, čitam neke nove, volim da učim neke nove. Sad trenutno učim poslovice o budalama. Stvarno? Hoću to da zapamtim, da. Ili ima neka posebna, da ti se onako baš dopada? Ima jedna, kaže... Šta kaže? Budala će te... Čekaj, kako bi se zaboravila sam, nisam to naučila jako dobro, ali super je za Twitter, mislim, i za ove pljuvače dežurne. Budale će uvijek naći način, uvijek naći razlog da te omalovažavaju i vređaju, a većina budala to i radi. Kao, mislim, ono... Pa da, ima smisla. Tako, mislim, budala te uvijek ponižava, budali je posao da ponižava, a većina budala to i radi, tako da, ono... Ima smisla. E, ajmo na sljedeće pitanje. Koja je najvažnija odluka u životu koju si donela, a koja ti se isplatila? Možda privatna neka. Privatno mi se ništa, nemoj ništa, privatno se ništa ne isplati. A poslovno, pa odluka da mi se isplati, pa recimo, ne znam, duet sa Sašom Matićem i to je onako bila jedna... Dobar poslovni potez. Dobar, jako poslovni potez. Generalno to, pričamo o pesmama. Ne znam šta bi drugo mogla poslovno... Evo sad te gledam, Rado. Znači, gledajte, ti si kompletno prirodna žena. Čak nemaš ni botoks na sebi. Nemam, ali ću da stavim malo. Nemaš veštačka, odnosno nisi usne radila, nemaš grudi. Totalno si prirodna, zapinuta, fina. Pa, dobro sam. Kako za sve ove godine, s obzirom da se baviš tim poslom, mnoge tvoje koleginice su otišle pod nož, kako si se odlučila da i ti... Ajde da kažem... Odolim. Ne odoliš tome, tom trendu. Pa, precenila sam se da žive. Znaš ono, narcis. Previše sebe volim i onda sam previše sebi lepa da bi to pokvarila.
Dobro, dobro zvuči, vidi, sviđa mi se to. Znaš, zato što to je počelo još od momenta kad je Photoshop postao popularan i sećam se, a Milan je lud za Photoshop, mislim, on obožava to da obrađuje sve, i on meni skrati nos u Photoshopu. I kako, ali taj nos stvarno je lep. I mali je prčast, sve tu. Ej, to je lepa žena, mislim, to je lepa devojka, ali to nisam ja. Ja ne bi mogla, ja ne mogu sve tu sliku da gledam. I onda sam shvatila, zamisli kad ja ne mogu sliku koja je isfotošopirana, sređena, napravljena pod pravim imenom, ali ono zbaca ulevo, malo je, ima svoje zavijutke i krivine, šargarske osmice i to. Ali kad ja ne mogu sliku da gledam, zamisli tek uživo da me neko operiše, da znam da to ne mogu posto da vratim, da promenim, njiljo. No, no. Nešto što je tu, tih botoksi, oni koji to posle se i opusti, to je više zadržavanje mladosti. To nije znači korekcija koja će tebi da promeni liče, ako uradiš normalno sa merom. Naravno, svi smo mi, svi volimo da budemo lepi, mladi, što duže, pogotovo mi, jel te, pevačice, žene. Žene, naravno. Malo da. Ali nešto što kažeš ti, što bi promenilo moj lični opis, ne bih mogla da uradim, jer previše stvarno sebe volim ovakvu kakva ja sam. Bravo, meni se to da tono dopada. Sad da li je to previše narcisoidno, ali ja se sećam da sam se tripovala, mislim, onako, baš sam bila sa čovjek Bože u srednjoj školi, onako, tatine neke obrve, nikad nisam čupala ovolike na tatu i na dedu, nos, takav, znaš. A ja kad se pogledam u ogledalo, sećam se, 14-15 godina sam imala. Ja kažem sebi, čoveče, kao Anđelina Čoli. A oni mi blizu, znači zubi oni. Znaš, tako sam sebe doživljavala mnogo lepšo nego što jesam. I onda kad od sebe imaš tako visoko mišljenje, bojiš se da će neka korekcija da ti promeni tu draž i tu lepotu, lični opis i tako. I sigurno ništa neću uraditi što bi toliko moglo. Ja nemam ni obrve čak urađene. Sada mi svaki put drugačije i nikad nijedna nije ista. Ni u jednoj emisiji, ali to sam ja, moje obrve zavise od mog raspoloženja. I ne mogu... Kako su sad? Kako ti je sad raspoloženje? Sad su mladalačke. Sad su vesele, mladalačke, tanke. Ja bih rekao da ti nisi zaljubljena. Tako deluješ srećno, lepo. U sebe jesam. Da, pa to je najsigurnije. Sad jesam. To ti je jedino sigurno. Rado. I tu ne možeš da pogrešiš. Mnogim žestokim momcima si pevala. Pevala si... Jes. Vole me. Svima sam. Pevala si momcima sa one strane zakona. Yes. Sa najžešćim, najopasnijim, okorelim, kako već da ih nazovem. Dakle, pevala si sportistima, pevala si raznim moćnim muškarcima, biznismenima, milionerima, milijarderima. Yes. I svi žele pevačicu. Kako u moru svega toga se nije našao jedan princ na belom konju za tebe za sve ovo vreme od kako si raskinula sa Harisom? Pa lepo, tako što ja nisam pristupačna. Šta? To mi je čak jedan dečko napisao da nisam pristupačna uopšte. Jesu pokušavali bar? Pokušavao neki žestok momak? Pa nije, čekaj da se setim, nije to baš skoro bilo. Ali nisu, oni su najkulturniji. Mislim, to sad, ako bismo pričali o tome, da, to je ova svadba s Emirom. Da izdefinišemo sad ovu sliku. Ta slika je... Pa ćemo da se vratimo na žestoke momke. Ova slika, pa dobro, znaš kako, ova slika mi je okej, tu sad je ta ja, to je ta seljačka... Seljačka zdrava faca, razumeš? To je taj nos, to je ta jagodica, to je ta obrva. Aha, to si ti. To je baš izvor, to sam ja, ovo sam najviše ja. Ovako sam uvek bila, ovako sam sebi bila lepa. Tako ove obrve ovako volim, da sam totalno... Prirodne, kosa, potpuno divlja. Ali si ih iščupala, boga mi. Jesam, uništila sam ih, ali to je to. Da. Da, tako sam sebi lepa. Da se vratimo kod ovih. Žestoki momci. To su najveća gospoda. A pevala sam od do, da sad ne nabremo. Stvarno, svima. Ti znaš ko su. Znam, sve. Zato te i pitam. To su takva gospoda. Pa to niko nije nepristojnu ponudu uputio pogledom. A kamo li da, ne znam, znaš ono što se kao podrazumio da pevačicama se guraju pare svuda? Ne, oni to čak daju da niko ne vidi spod ruke ili nekako samo nekome, znaš. I najveći bakšiš koji si dobila? Znam, kod Zdravka Mamića. Na svadbi, ali naravno mogu kažem koliki je. Ali čovek za sve pare...
pa gde se nije potrošilo ljiljo? Prošlo kroz mene kao da sam sir, kroz sir, znači kao da nemam ruke. Kao da sam ona sito. Ali bilo beričetno? Bilo je. Bilo je, ali mogu ti kažem šta sam ja uradila od tih para. Ma da, kupila sestri kola. To sam ti ja. Široko. Ali opet ništa sebi. Vidiš? Tako da, taj ko je, kad ja imam, svi oko mene imaju, veruj mi. Ja ću se priključiti. Dođi, budi u mom društvu, Ljiljo, ima da te krene u život. Bukvalno. Čekaj, ajde da te pitam što se sportista tiče. I tu je bilo mnogo, ajde da kažem, ponuda. Nije da nije. Mene su mnogi pitali za tebe. Pa vidi, da sam bila pametna, možda je i trebalo za nekog na kraju sportistu da se odlučim, ali... Ali? Ali, pošto sam ja bolesna u mozak, znači meni treba neko 24/7. Sportisti, karantini... Da. A to? Eto. Ja bolem od toga da ta veza bude brak za ceo život, da to se odmah, da to pripada se... Jesi li spremna za to? Jesi li spremna za brak, za decu, za porodicu, za to? Jesi li? Trenutno... Nemam protiv koga, ali ni ne razmišljam o tome, iako je odavno vreme prošlo. Ali opet, znaš, kako prolazi neko vreme, 38 godina, to uopšte nije malo za jednu ženu. Znaš, često budem u fazonu, kad nisam rodila sa 20, a naravno nisam imala ono s kim, ne bih mogla sad, pogotovo ovaj tempo, Ljiljo, ne mogu da... Morala bi baš da se odreknem u jednu godinu dana, ja bih morala da budem sa detetom. Mislim, želela bi da budem sa detetom, to mi je najvažnije. I onda, još nisam sad, zbog nekih, eto, tih mojih odluka, moram mnogo više da radim nego što sam radila, jel te, umjesto da odmaram. Ali, eto, valjda će biti i toga jednom, ako mi je suđeno. Ne znam. E, sad ću te pitati nešto. Toliko sam pisala tekstova o tebi, toliko informacija saznala. Neke sam i objavila, neke nisam, neke ću tek. O sebi si čitala i istine, i laži, i spekulacije, i nagađanje, i svega. Zbog kog naslova, zbog kog teksta si zaplakala, iznervirala se? Šta te je najviše zabolelo za sve ove godine koliko si u javnom svetu? Zabolele su me možda baš onako jako tri stvari, tri teme, tri naslova. Prvi naslov je bio vezan za Milana, zato što mi smo stvarno bili miljenici, onako da kažeš, medija. Svi su nas volili i svi su pisali o nama. Stvarno smo bili omiljeni par, o nama se pisalo, nas upratili i tako da ništa su slatka. E, šta je sad ovo? Ništa, to sam baš slatka. Bojem u kadinu mi šminku, kako lepo. Dobro, ali neka, u kojoj si fazi sad ovdje? U fazi, da ne znam, gde levo, gde bijem. Da, tu ništa nisam znala. E, ovako, pogled neukaljan mišlju. Praznina. Ništa tu nisam znala. Da sam znala, poređala bi ti sve slike od početka karijere, pa da jednostavno sve razvijem. Ovdje sam stvarno bila onako, još uvek onako ćurkica, ali lepa ćurkica. Ali nisam znala šta mi se radi o glavi. A, to. Pa uglavnom ne znamo. Ništa niko. Ali vrati se na ta tri naslova. Dakle, prvi za Milana, da. Za Milana je pisalo i kad smo mi... Znači, prvo su tada... Meni je bilo mnogo krivo što su klali... Opet ja krećem bika za kilo mesa. Znači, mene su uništili kad sam raskinula sa Milanom. To su bili naslovi... Estradna prevara decenije. Rada prevarila Milana sa oženjenim čovekom, pritom Omir nije bio uopšte oženjen. Znači, gde su oni tu iskopali, šta su radili, šta su hteli da pišu. A ja sam uvek izlazila, znači, ja sam se kidala i davala intervjue i bila pristupačna jako novinarima i za slikanje i za sve, jer znamo da neke javne ličnosti nisu baš toliko, ono, da kažemo, ni otvorene, a ja sam uvek bila otvorena jako. I mene to tako pogodilo da oni mogu da napišu o meni da sam ja ta koja je tako loša, a uvek sam im davala sve od sebe. Znaš, ono, uvek iskreno odgovarala intervju. Kako su imali najčitanije naslovne strane? Pa kako sam ga prevarila? Tako što sam se zaljubila u drugog. Pa li sam raskinula sa njim? A jes je, pa dobro. Pa kako? Ja sam se ohladila i raskinula sa njim kad sam videla da se meni sviđa neko drugi.
Znači, nisam puštala da se razvije nešto drugo, a ja sam kao sa njim, pa kao da vagam. Ne, odmah. Znači, čim ja spuštam nekog drugog u srce, nemam šta da... Odmah dižeš ti. Drugi naslov. Drugi je bio za u kuriru. U kuriru. Znaš za onaj naslov. Hoćeš ja da kažem ili šta? Pa mogu i ja. Pa mogu i ja da kažem. Pisalo je... Ali to me onako baš zabolilo, mada mene neistina nikad ne boli, nego mene zaboli što napišu to o meni, što imaju srca da napišu to o meni. Jer svi novinari jako dobro znaju na estradi ko je s kim, ko je koliko momaka, pričam za žene, imao, ko radi za pare, nešto pored pevanja. I svi znaju da mene... Znači, mene niste videli u kafiću da pijem kafu za ovih 17 godina, a kamo li da radim neke druge stvari koje bi se saznali, koje svi znaju gde rade, sa kim rade, za koliko rade. I onda napišu o meni da sam ja prostitutka. Znači, i onda stave naslov, moja najveća slika, sećaš se kako je bila, platio Radu Manojlović, ne znam, 2000 evra, i to je... Malo da se razumije. Ali radi se o tome da je to bio sajt na kome je tvoja fotografija bila i ti si iskorišćena u te svrhe. Tako, ali nije... Neko iskoristio tvoje fotografije, iskoristio tvoj lik i delo, a ti nemaš veze sa tim. Jeste, ali nije naslovno je jako drugačije. Ljudi čitaju naslove. Na naslovno je pisalo platio noć sa Radom Manojlović 2000 evra. I moja slika ogromna. A to što sitno piše, došla druga devojka umjesto Rade, stavili sliku, zloupotrebili, to niko ne čita, to ja, znači, ja imam tu naslovnu stranu. I ja tada, svako bi tužio, ja nisam tužila, jer ja sam se razočarala, ja sam se, Ljiljo moja, razočarala u život, u ljude, u sudbinu moju tešku. I onda se nisam javljala, onda sam se povukla. To se dešava i velikim zvezdama. To se dešava i najvećim zvezdama, svetskim divama, i Jennifer Lopez, i Beyoncé. Svi, ajde da kažem, svi vi koji ste na meti, iskoristili su vas. Eto, to ja mogu odmah da potvrdim, jer znam tačno o čemu se radi, ako nisam radila ja tu temu. Znam, ali meni je žao što je tako koncipirane naslove, jer je moglo to da se iskoristi, ali da se malo ja i odbranim u tom naslovu. Znači, da se odmah kaže lažno. Radu Manojlović. A ne, platio je Radu Manojlović, pa onda... Mislim, u tekstu je bilo. Kad otvoriš u tekstu, lažna. Ali to je, znaš što hoću ti kažem. Tako da meni to bilo krivo. A treći naslov je isto bio za tako jednu priču gde me je jedan dečko platio 10.000 eura za noć. To je fina cifra, ali... Ali nastup. Ali ja to zaradim za 2 sata prevanja, a ne da se mučim celu noć. Bože, sačuvaj. Tako da, ali to mene, mislim... Nije meni krivo što se ljudi javljaju i što tako nešto... Nego meni krivo kad se to objavi. Pa dobro, to je sve sastavni deo ove strane. Žao mi je da se ja valjam po tom blatu, jer ima ih... Znaš, meni nekad budu čovječe. Znate i sa kim su. Da sad pošaljete patrolu, znali bi i gde je i ko je s kim. Ja ih videla u hotelima sa ovim pa sa onim. Pa mislim, svi znamo ko, gde, sa kim i šta i za koliko i kome je stvarno momci glume paravane. Aha. A u stvari su ima makroji i sve, svi znamo, a ispadam ja. Ja ispada kurva. Ali ti nisi ispala prostitutka, ti si iskorišćena. Tvoje fotografije su samo iskorišćene za sajt i to je sve u tekstu lepo objašnjeno, ali je tebe zabolalo zato što zaista. To je vest. Jer tvoje ime je toliko jako da na taj način... I mnogo je jako i mnogo je čisto. Jeste, istina. Ja sam uvek želela da budem... Jer je to neverovatno bilo. Ja sam uvek želela da budem Dragana Mirković i da se o meni u tom kontekstu piše jedna fina, da me svako poželi za unuku, za suprugu, za ćerku, za sestru. I to jeste, Rado, tako. Ti si zaista, mogu da kažem, učenje i dobrote, i finoće, i poštenja, i svega. Tako da, sve što je bilo, neka ostane u prošlosti. Naravno, ja ti želim sve najbolje. Mi smo izdošli do kraja, verovali ili ne. Prošlo Nemoguće. Je, tako je. Zahvaljujem ti se na ovako iskrenom razgovoru, na tome što si nam sve otkrila i ispričala. Lepo sam vam rekla da će sve otkriti onako iz duše. Jeste. Još jednom ti hvala, a vi poštovani gledaoci, budite u sceniranje i sledeće nedelje od 20 časa. Prijetno i doviđenja.